pre svega čestitala bih protivniku na odličnoj igri. Borile smo se do samog kraja, ali eto, u nekim ključnim trenucima naša koncentracija je popustila, dozvolile smo neke prodore, neke trojke i evo, završila se kako se završila. Dali smo sve od sebe, iz utakmice u utakmicu pokazujemo sve više šta radimo na treninzima i stvarno mislim da sve to ide bolje i bolje.